Šta Mirolju misli o soli i koliko je ona štetna ako se unosi malo više nego što treba? I šta mislite o cimetu kao dodatak jelu? Pa sol možda se koristi, samo ne treba preterivati. A cimet možda se koristi, to je sasvim okej, nema ništa tu. Apostol Pavle kaže, budite u svemu umereni, ali on misli na dobre stvari. Tako da u dobrim stvarima treba da budemo umereni, u svemu što je umereno. Znači, so može, postoje ljudi koji ne konzumiraju so. Ali ja nisam za tu opciju, mislim da malo soli, mislim, korišćenje malo soli ništa ne smeta.